Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Halil Ibrahim, Ceyhan i Sila Turkoglu jednostavno zainteresirali su javnost kada su se pojavili na koncertu, a neki govore da snimci koji smo videli nisu apsolutno i svi snimci, da postoje još neki snimci koji će da jednostavno budu i šokantni. Mi dobro znamo da Halil Ibrahim Ceyhan u prvoj sezoni serije Emanet je morao da i interveniše, kada je i uhvaćen sa Silom Turkoglu i zamolio je fotoreportera da apsolutno obriše snimke i fotografije, s obzirom da mi dobro znamo da, kako se išu škola po medijima, su oni potpisali klauzulu i ugovor da ne smiju pričati o svom emotivnom statusu i isto tako da ne smiju iznositi stvari serije Emanet, jer je to strogo poslovna tajna. Međutim, malo se bilo i smirila situacija i niko više nije pričao o njihovoj navodnoj vezi i nekako narod je učutao. Tu i tamo bi se čula neka vest, zajedno su, vole se, u tajnoj su romansi. Međutim, koncert je opet podgrejao ove vesti i narod apsolutno priča samo o jednoj stvari, a to je ljubav Halil Ibrahim Ceyhana i Sile Turkoglu. Jednostavno, Sila Turkoglu je od uvek bila miljenica nacije, možemo tako reći. Miljenica svakoga. Halil Ibrahim Ceyhan je bio san svakoga, još uvek jeste. I jednostavno, njih dvoje, kažu neki, naprosto kada glume zajedno, ta hemija se vidi i kroz ekran. Oni su bili zajedno na koncertu i pojavila se fotografija, to su prenijele sve društvene mreže, pogotovo i grupe koje podržavaju Halila i Silu, sa rečima da su njih dvoje u tajnoj vezi, a na fotografiji se nalaze upravo njih dvoje, kako napuštaju dvoranu sa koncerta i odlaze zajedno. A što je i najinteresantnije, to je da Halil Ibrahim Ceyhan drži Silu Turkoglu za ruku dok idu zajedno. Mi dobro znamo da momak i devojka se tako drže za ruku, ali nikako prijatelji, zar ne? Međutim, to nije sve. Neki govore da postoji još neki snimci, još neki videoklipovi koji pokazuju mnogo više i da će samo je pitanje dana kada će to da je ispliva na površinu, s obzirom da kada je reč o njima, tvoje apsolutno sve ispliva. Možda je Halil Ibrahim Ceyhan zatrškao to u prvoj sezoni, a kako je njihova popularnost narasla, verujemo da će nekada možda i isplivati neki snimak u vezi njih dvoje, s obzirom da njih dvoje jako mudro svoj privatan život drže samo za sebe, što je totalno i prirodno i totalno razumljivo. Ali moramo razumjeti i fanove koji žele da znaju šta se dešava sa njihovim omiljenim parom i apsolutno milionski auditorijum želi da zna da li su zajedno ili ne i da li Halil uživa u svojoj fatalnoj ljubavi sa Silom i da li Sila uživa u svojoj fatalnoj ljubavi sa Halil Ibrahim Ceyhanom. Mi ćemo sačekati te snimke i onda ćemo objaviti ukoliko bude i bilo što da se objavi, a nadamo se da će na tom snimku biti i taj fatalni poljubac njih dvoje.